Osoba koja nema svoje mišljenje, koja nema svoj stav, koja je jednostavno ide linijom manjeg otpora i poznato je, već sam objašnjavala šta je Slađana Milošević rekla za nju i to je nešto što je tako. Baby Doll je osoba koja nema svoje mišljenje i koja neće nikad imati svoje mišljenje i zato je dobila to što je dobila od mene. Inače, Vendi, ne znam da li si primetila, dragi gledaoci, vi znate da su u ovom momentu i bivši farmeri ovde iza mene sede. Da, tu su Ivan Gavrilović, Jelena Milošević, Zorica Marković i Ivana Šašić. Nisam primetila. I vi takođe možete da postavite neko pitanje ako želite i ako vas nešto zanima u vezi sa učešćem. Pa ja ću ispoštovati gledalce pa ću izaći na binu, jel? Na pozornicu. Znači, pošto ovo nije farma ovde, ovo je, kako se zove? I dalje je ovde farma. Šimanovci, nije Lisović. I pošto ne važi pravila, nema fizičkog kontakta. Ej, stani. Vendi, stani. Svinjo je. Zorka, stani, Vendi, molim. Stani, nemoj mene, stani. Nema fizičkog... Stani, Vendi, ljudi, obezbeđenje. Brž bre, svinjo jedna. Vendi, stani, Brž bre. Majmune jedan odvrk. Tako. Morate da razmišljate kada zovete mediokritete, da vam sede, morate da razmišljate koga zovete. Hvala lepo. Aj sad kući, Đukela. Mrš bre. Da li to znači se farma ne završava kada se... Pa, očigledno, vidite, mislim, koje profile imate ovde. Mediokritete i polarne majmune. Ti malo ja dam eksenciju. Mrš! Hajde idemo da malo smirimo strasti i pogledamo kako izgledao Vendi profil. Super. Molim se. Draga Vendi.